Dobar dan, čao svima, dobrodošli u još jednu emisiju Moderna poslovno uspješna. Danas je sa nama sjajna Saša Simović i mi smo došli na njenu sunčanu stranu. Katarina, hvala pre svega što ste me pozvali da budem vaša gošća i izuzetno mi je čast da sada kada sam ja prošla sve to što vi kao mladi ljudi prolazite na svom životnom putu, mogu da vas podržim. Vidjeli smo da si sarađivala sa mnogim poznatim stranim i domaćim imenima. Da li možeš da nam kažeš što je na tebe ostavilo najveći utisak? Bila sam lični asistent mladom divcu na projektu Možeš i ti, kada sam praštala zvanično od košarkaške karijere i to mi je jedno od lepših životnih iskustava. Kad sam ja saznala da Vlado to organizuje, već je ceo tim bio pun. Ja sam u tom trenutku mom ocu rekla, ali mene ne zanima što je tim zatvoren, ja ću biti deo tima. I on me gledala, pa dobro bre Saša, ide, kao po 100. put. I nije prošlo zaista jedno 10 dana od toga kad sam ja to tako rekla. Meni je zazvonio uveče telefon, nikad neću zaboraviti to veče, 10 uveče je bilo. I bilo je, Saša, ćao, mladi divac ovde, kako si, htjela sam samo da te pitam da li imaš vremena da mi se pridružiš, da budeš moj lični asistent na projektu. I kada vam se čini da su mogućnosti, da nema izlaza i da je prosto zatvorena svaka pozicija za posao, uvek može da se desi da se nešto otvori. Moram da priznam da mi je velika podrška bila pre svega Vladova supruga Ana. I dan danas kada pričam sa Anom, samo od nje dobijam podršku da budem još bolja i sve što me tad savjetovala, ja sam uspela da realizujem do sada, tako da nemojte da vas spreče neke možda okolnosti da ostvarite svoje snove. Radila sam i s Marijom Šerifović, njoj sam bila PR menadžer jedan određeni period, to mi je zaista jedan od zabavnijih perioda u životu, puno smo se smejale, sjajne stvari smo zajedno postigle i eto, zahvaljujući toj saradnji sam bila i na Eurosongu u Baku, da mogu da doživim zaista kako izgleda biti deo jednog tako veličanstvenog takmičenja. Sarađivala sam sa Nevenom Božović i sada mi je drago kada vidim koliko je ona jedna sjajna umetnica pre svega i sjajna osoba. Divne intervjue sam radila, sa Rijanom sam stvarno imala intervju sa 50 Centom. Ja sam tada bila mlada novinarka, pisala sam, tek sam počinjala i radila sam za tinejdžerski OK magazin i za Gloriju u tom periodu i ja sam saznala da 50 Cent dolazi kao ja ću da radim taj intervju. A nisam pojma imala kako da dođem. Ja sam samo zaista to puno želela i otvarale su mi se situacije, dolazila sam do kontakata i ostvarila sam, radila sam sa njim, radila sam sa Rijanom. I da li si imala nekada nekih prepreka kako si prelazila preko svega toga? Svako ko se rodi drugačiji, da se ne uklapa u kliše društva, nevezano da li ima fizičku anomaliju ili možda muca ili je punački, je odmah etiketiran u društvu da nije dovoljno dobar i prosto se nađe na meti, što bi se danas reklo, vršnjačkog nasilja. Kad sam ja bila mlađa, to je bilo onako, u odnosu na ovo što se danas dešava, je bilo u mnogo manje meri, moram da priznam. Ali je bilo opet strašno za dete koje je u nekom najosjetljivijem dobu, kad te diraju drugovi ili drugarice, nije ti baš svejedno. I uvek sam htjela da se družim s tim drugaricama koje su me odbacile. Naprimjer, šalili su se na moj račun nekako, kad sam nosila gips, pa obore me na zemlju na fizičkom i onda me zezaju. Pa mi kažu, ti kornjačo, zašto sam nosila to i to je stvarno bilo nezahvalno. I to sam deluje smiješno, ja mogu tome sad da se nasmejem, ali tad mi je srce bilo ranjeno i bilo mi je strašno. Želim da poručim svakom ko je prošao bilo koji način, koju vrstu nasilja, da vas to samo ojača. I kada porastete, to vam daje jednu izuzetnu moć da nikome ne uradite ništa slično. Nikada. I da nikada ne podržite tako nešto slično. Sada kao neko ko će
jednog dana verovatno postati roditelj, znam da ću da dam sve od sebe, da naučim svoje dete da voli čoveka zbog čoveka, a ne da li nosi naočare ili ima klempave uši ili deca su mnogo surova i mogu da naprave velike traume koje mogu da nam odrede i tok života. Saša, pišeš blog, možeš da nam kažeš kako si pokrenula sajt? Imam jednu sjajnu, nesebičnu drugaricu koja je već imala svoj sajt i ona mi je rekla zašto pišeš za nekog drugog gde ti nisi zadovoljan izgledom tog sajta ni ništa, ako već imaš toliko potencijala i sve, napravi svoj blog i ona je stalno meni to ponavljala, ja sam se usudila i napravila sam svoj blog i mislila sam da će to u početku samo da bude kolumna tu sunčana strana života. I onda se probudio taj novinarski duh u meni, želja za pisanjem i sada pored toga imam tu i rubriku putovanja, detoks duše, gde radim divne intervjue, priče mi o isto, tu radim sjajne intervjue i Sašin svet gde stavljam i neke lepe recepte i tako. Delim s ljudima ono što mislim da može da im pomogne da budu bolji na životnom putu, ali ovu priču sam vam rekla samo da bi vas motivisala da konkurencija ne postoji. Ljubav moje drugarice, da ona u meni probudi nešto što je u meni veliki talent koji je uspavan, je bila veća od njenog straha da mogu sutra da je postane konkurencija sa mojim sajtom. Podržite ljude oko vas, da ako vi imate neki proizvod, oni žele ili rade nešto slično, podržite ih, imaće mesta na ovom svetu za oboje. Volim da se udružim sa sjajnim ženama u kojima vidim potencijal i to mi je baš važno, da podržim drugi ljude, da budu vidljivi. Ako ja imam već moć da kreiram brend od sebe i od drugih i da se moj glas čuje i moja reč, mislim da je važno da ako vidim u nekim ljudima talenta da pomognem da oni izađu na sunčanu stranu života. Napravi veliko očišćenje života, za odmah ćeš lako jedan od naslova koji nam je privukao pažnju na tvom blogu. Možeš nešto o tome da nam kažeš šta najvoliš da radiš u kući? Pranje prozora, čišćenje kupatila i sve. To na neki način u mom slučaju nije ni hir. To je potreba. Ja sam imala 13 operacija i mislim da je mnogo pametnije da se ja ne pravim pametno, da se penjem i da se možda strovalim sa merdevina i napravim veću daru nego meru, nego da prepustim divnim ljudima koji su spremni da svoje usluge predaju meni za moje slobodno vreme i da moje poplatim to i svi su srećni i zadovoljni. Jel možeš za kraj nešto da poručiš nama budućim uspješnim modernim ženama? Onda ću vam reći jednu tajnu koju možda ne znate, da ste već uspešne, jer ste hrabri i vi, jer želite da napravite nešto od svog života na vaš način. Za nekog je uspeh da bude majka, za nekog je uspeh da bude direktor u banci, za nekog je uspeh da bude domaćica da kuva kući ili da pere veš svojoj porodici. Uspeh je zaista relativna stvar i svako je za nas. Svako treba da bude uspešan na svoj autentičan način. Mislim da je to najvažniji put ka sreći. Šaljem veliki zagrade i mladim uspešnim ženama koje su dovoljno hrabre i usuđuju se da sanjaju svoje snove. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija Moderno poslovno uspešno sa sjajnom Sašom Simović. Gledajte nas i pratite nas i dalje na svim našim kanalima u Radi za rad. Ako poznajete neku ženu da je uspješna na bilo koji način, pišite nam i mi ćemo da je kontaktiramo i da objavimo njenu